Poštovani gledoci, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Vi humanost. Sa nama je Biljana Radovanović, predsjednica udruženja Egal u Kragujevcu. Danas smo prisutni u prostorijama Egal udruženja. Biljana, dobar dan. Dobro nam došli. Dobar dan. Recite nam nešto o vašem udruženju, koliko godina postoji, koliko akcija imate iza sebe, po čemu ste prepoznatljivi? Udruženje Egal okuplja roditelje osoba sa mentalnim smetnjama, pretežno, i sve vrste invaliditeta pored toga. Postoji 20 godina, sada u junu slavimo 20 godina postojanja od 2002. godine. Osnovala je gospođa Mila Ivezić sa namerom da pomogne, ona je imala dete sa Downovim sindromom i osnovala ga je sa namerom da pomogne tim osobama sa invaliditetom da nekako reše svoje probleme koji su ogromni. Na njenu inicijativu osnovan je dnevni centar Vivere koji sada živi i radi se nova zgrada u gradu. Plan je da se Vivere proširi, da taj dnevni boravak za osobe sa mentalnim smetnjama, gde će obuhvatiti decu sa autizmom i decu sa Downovim sindromom i sa drugim smetnjama. Taj dnevni boravak je od ključnog značaja da porodice malo imaju predah, da mogu da se same sebi posvete, da imaju malo svog mira, a deca će da se druženjem, socijalizacijom, produžavat će svoj životni vek, naučit će mnogo toga. Mi ovde u druženju imamo i mini kuhinju, pa se deca svakodnevno obučavaju u kuhinji na malim operacijama koje mogu da izvedu. Da li pripremaju kafu samo ili pripremaju makarone recimo ili slatkiše ili palačinke, to je uobičajeno. Grupa dođe i svako zna svoj zadatak, šta ko od njih radi, i onda krenu, hoćemo palačinke, idu palačinke. Tako da je, to je nešto, svakodnevno se trudimo da ih animiramo, da nauče osnovne operacije, da bi olakšali sebi život i svojim porodicama, jer to je od vitalnog značaja za takve osobe. Kako funkcioniše unutrašnja organizacija, mogu reći struktura udruženja? Kako, na primjer, kada dođe neki član i izrazi da hoće nešto da nauči, nešto novo, edukativnog sadržaja, kako, koliko ljudi radi u udruženju, da li ima svako, recimo, svoju oblast koncipiranu ili jednostavno radi se ad hoc? Pa mi imamo skupštinu koja broji 50 roditelja, inače imamo preko 100 korisnika, ne žele svi da budu članovi udruženja, ali su korisnici. Koriste naše usluge, da li su to druženja, paketići, novogodišnje proslave, izleti, sve to što mi organizujemo, imamo više od 100 korisnika. Ali imamo 50 članova udruženja Egal i oko 20 članova udruženja DAL. Zašto je to članstvo bitno? To je skupština roditelja gde se iznose razni problemi, kako ćemo da javnosti, društvu, kako ćemo kroz sistem da se izborimo za neke greške u sistemu koje se odnose na nas, i samo na našim problemima koji su aktuelni, koje uživo znamo o čemu se radi, mi idemo dalje da iznosimo taj problem u javnost, da animiramo lokalnu samoupravu kao dnevni boravak. Nama treba dnevni boravak posebno za autističnu decu, posebno za decu sa Downom, recimo, jer su dve grupe različite. Njima posebno treba da se posveti neki vid pažnje i rad sa njima na različite načine. E sad, ajde da vidimo kako to uraditi. Nije to tako skupo, samo malo više volje. Nismo mi tako skupi, nego samo treba da nas ljudi razumeju. Eto, to je poenta. Znači, to predstaviti. Imamo upravni odbor i nadzorni odbor. Upravni odbor čine 5 članova i ovde imamo zaposlenu koleginicu Goricu Ašanin, koja već 17 godina ima iskustva sa takvim osobama i ona jako dugo radi u ovom sektoru. Ona je domaćin u ovom prostoru, ona radi taj deo sa korisnicima. Ja sam kao predsednik spoljni član, mislim, radim sa institucijama, radim na projektima sa ljudima koji rade na projektima,
razne akcije zajedno organizujemo, s tim što imamo veliku podršku roditelja. Sve to ne bismo radile da nije njih. Znači, one su tu koje se uključuju. Da li, ako radimo bazare, roditelji naprave kolače, sokiće, neko nešto umesi, neko spremi, neko ima mašine za vez, pa spremimo, sada smo za dan zaljubljenih spremali teglice, koje punimo porukicama i na bazarima će da prodajemo. Prikupljamo novac za mašinu za vez, koja je obuhvatila Trag fondacije projektom, gde smo mi predvideli obuku za majke koje ne rade na mašinama za vez i na mašinama za šivenje, i tako da im u neku ruku osposobimo da mogu i same da zarade novac i kod kuće, a i kod nas u udruženju, da te proizvode zajedno prodajemo internetom ili direktno na bazarima. I tako prikupimo novac i za njih i za udruženje. Što u toku prošle godine smo realizovali jedan izlet od tog novca. Mislim da to nije loša ideja, samo da se malo da zaživi, ako hoće sigurno, jer smo rešeni da hoće. Kako je raspoloženje kada eto se okupi, da članstvo, mogu slobodno tako reći, okupi se tu i krene jednostavno da radi nešto što ju koristi same zajednica, složit ćete se, i ljudi iz sredine u kojoj živimo, a to je konkretno Kragujevac. Kako je raspoloženje, kako vi to vidite, te osmehe na licu? Kako? Pa oni se ne foliraju. Tako, kogod je došao kod nas i doživeo da grupa ih sačeka, to su osobe koje ne znaju da se foliraju. Davno se zovu deca sunca. Znači, nemaju emociju negativnu, ne možete, na njih ne možete da vidite ništa što mi odrasli, ili da kažem, pod navodnicima zdravi ljudi. Uspemo da sakrijemo neke reakcije. Da, ne, kod njih je sve notvoreno. Tako, oni su večita deca. I tako liče, tako ih i doživljavamo kao decu, iako imaju 40-50 godina, oni su takvi, vole da se druže, pesmu vole. Muzičari grada Kragujevca uglavnom humanitarno sviraju rođendane ovde kod nas i iskreno dođu da sviraju 2 sata, ostanu 4. Jer tu emociju koju oni pokažu na rođendanima, oni to ne dožive na običnim svirkama, tako da uvek ostanu duže. Uglavnom su emocije jake, oni su jedna velika porodica, jaka ekipa, kao i svakoj porodici, jedni rade, jedni gledaju, jedni navijaju, mislim, svako ima svoju neku ulogu, ne rade svi isto i nije ni poenta da svi rade isto. Ko je zašto spreman i šta ko može da nauči, mi se trudimo da ga guramo. Sada su... Prošle godine smo izdali zbirku 10 naših članova, njihove pesme se obradili i izdali smo zbirku Biću ono što jesam. Zbirka je promovisana u galeriji Narodne biblioteke Vukaradžić u Kragujevcu, još na nekoliko mesta. Strip koji je nacrtao naš drug Mladen Ladičević, mi smo ga pretvorili, promovisali smo ga za dan osoba sa invaliditetom u Iskri u Kragujevcu, gde je učestvovala i glumačka sekcija kulturnog centra Abrašević. Uglavnom se trudimo da različite aktivnosti imamo. Sad smo učestvovali u projektu Kragujevačkih novina, novine po meri svih, gde su naša 4 člana pisala članke, davala teme, o tim temama niko nikada nije pisao, ni u Kragujevcu, ni van Kragujevca, novine se nisu time bavile. Možda bi trebalo malo da se bave nama, možda bi trebalo nas da pitaju, da ne pišu o nama bez nas. Možda tako ne bi trebalo ni odluke važne da se donose, da nas ne pitaju, možda i to. Hajde da kažemo da je i to bitno. Znači, moramo negde da dignemo glas, da kažemo: ljudi, pitajte nas. Tačno. Pa eto, ja bih vas pitao, kad smo kod same osobe Downovim sindromom, recite mi,
vaše udruženje upravo, da kažem, u statutu vašeg udruženja je bacen akcenat na te osobe, tako mogu reći. E pa sad, osobe sa Downovim sindromom, da li imate spisak osoba sa Downovim sindromom, konkretno ovde u Kragujevcu? Pa mi smo osnovali udruženje sa posvećeno udruženje za pomoć osobama sa L-Downovim sindromom. Osnovano je prošle godine. Ono je nastavak onoga što smo mi želili udruženje Megalo od početka, s tim što se konkretno bavi osobama sa Downovim sindromom. I mi smo prikupili od roditelja koji su bili u Egalu, koje smo poznavali, skupili smo još jedan broj roditelja, mislim da ih ima mnogo više. Ali nemaju, roditelji nemaju poverenja u druženje. Oni nemaju poverenja ni u društvo, ni u državu. Ljudi, kad vam se na početku desi nešto loše i vi se borite sa tim problemom svakodnevno, izgubite volju više i snagu da se borite i sa državom i sa društvom i sa zakonom i kažete zakon je takav i to je to. Zakoni su promenljivi. Zašto je zakon takav? Ne moramo sve da... Mi smo osobe sa mentalnim smetnjama su bile zapostavljene, bukvalno je i verovatno i sada dobar delo, ja kažem zaključene, ne mora da su zaključene, ali ako su same u svojoj kući, ne izlaze napolje, ne druže se ni sa kim, nisu u nikakvom društvu, kao da su zaključene. Znači, to su nevidljivi ljudi, nevidljivi problemi. Uopšte su, ja ovde kad gledam roditelje koji dolaze, to su uglavnom roditelji koji se mnogo trude oko svoje dece. To su roditelji koji mnogo ulažu u tu svoju decu. I to su posebni primjeri, niti mnogo bogati, niti mnogo siromašni. Ja mislim, ljudi koji imaju malo većeg staleža, njih je i sramota da deca idu u druženje. Bar ja tako mislim. Neka bude to moje mišljenje. Vaše mišljenje, moje vaše privatno mišljenje. Privatno. Koji je mnogo siromašan, verovatno i ne želi mnogo da sebi izdaje tim trošku, pa sad da ide dete na druženje, pa da ide na izlete, pa šta ja znam, to mu je preveliki trošak, jel te? Pa neće to da krene. A mislim da taj srednji stalež, ajde da kažem, ljudi koji, eto, imaju, krpe se nekako, ali se trude da unaprede svoj život i život svoje dece, da, mislim, bolna tačka i definitivno na nivou Srbije je šta sa našom decom posle nas. Eto, to je neka stvar, evo ja se naježim, 20 godina mi u Kragujevcu probamo da pričamo da nam treba dom za osobe sa invaliditetom. Nemojte decu u staračke dome. Nemojte decu u pčelice. Nemojte ih gurati tamo kad nemaju roditelji. Ajde da vidimo, pošto su naša deca kako god ipak privilegovano svojim porodicom, imaju im mobilne telefone, lepo su obučena, žive neki normalan život, vole ih društvo, porodica, svi paze na njih, baš su deca mažena i pažena. I sad posle roditelja njih nemate gde. Nemate gde, nemate kadar koji je obučen da radi sa njima, nemate ko će da ih čuva, nemate smeštaj. Imamo dečka jednog koji ima dosta godina, majka mu je umrla, otac ima prilično još godina, i on kaže meni kako da idem u dom, kad tamo stave kateter i pelenu i ne pričaju s tobom i daju ti kašastu hranu. Neverovatno. A on mora u dom. Neverovatno. Znači, šta sa tim problemima? Da li, mislim, znam da nisu to tako velike pare, da naš grad to ne može. Ne verujem da su velike pare. Ne mogu da verujem. Možda su, možda samo nisu dovoljno obavešteni ili nisu dovoljno ulazili u tu temu. Zašto, recimo, mi sad imamo taj palijativni centar za ljude koji treba da se neguju, da porodicama olakšamo. Ja se slažem, to treba, tačno. Ali treba i ovo. Treba imati da oni produže svoj život, da mogu da žive pristojno. Ništa pre, ne traže oni nešto glamurozno, nešto, ne znam, bogato, nego pristojno, normalno. Pristojne, da kažemo, uslove za život. Pristojne uslove za život. Pa eto, ja bih vas pitao još ne jednu jako bitnu stvar, da kažemo, vaše udruženje, kao što ste sami rekli, broj preko 50 članova u Kragujevcu. Pretežno su to osobe sa Downovim sindromom, je li tako? Pa ima ih sa mentalnim smetnjama, znači različite kategorije mentalnih smetnjama. Sa mentalnim smetnjama. E sad mi recite,
kako je, da kažemo, sam taj način finansiranja udruženja? Prosto to je bolna karika za sve što se tiče humanitarnih udruženja, ali eto, mi moramo da vas pitamo. Prosto način finansiranja, način održavanja, način rada. Kako čine? Način finansiranja je transparentan. Prostor nam omogućava grad Kragujevac, ovaj prostor gde smo sada, potpuno je finansiran od strane grada, sa komunalijama i svima što ide uz to, i hvala im. Jedan deo finansija, isto grad Kragujevac finansira gospođu Goricu Ašanin koja radi sa ovim osobama, ona ima tu neki minimalni honorar, ali dobro, i sve ostalo je volontir. Da prestane. Da sačuvamo zdravlje. Da sačuvamo sebe. Da sačuvamo druge. Da nastavimo da idemo dalje, da pobedimo zajedno. Vakcinacija do kolektivnog imuniteta jedini je način da vratimo zagrljaj. Prijavite se za vakcinaciju putem sajta imunizacija.euprava.gov.rs ili telefonom 0800 222 334. Sve mere za sprečavanje širenja koronavirusa i dalje su na snazi i za osobe koje se vakcinišu. Od 1866 testiranih uzoraka, čiji su rezultati stigli u petak do 20 sati, 741 osoba je bila pozitivna na COVID-19. U pitanju su 504 osobe iz Kragujevca, 100 iz Aranđelovca, 40 iz Topole, 17 iz Rače, 27 iz Knića, 36 iz Batočine i 17 osoba iz Lapova, navodi se u izveštaju Instituta za javno zdravlje u Kragujevcu. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1971. godine Apollo 14 sletao je na mesec. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1933. godine rođen je Miloš Milutinović, jugoslovenski fudbaler i trener. Srbija i Kina nemaju ni jedno otvoreno pitanje, već saradnju u brojnim oblastima, istakao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posle sastanka sa kineskim predsjednikom Xi Jinpingom i najavio jednu kinesku investiciju koja će doći u Niš. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu delimično oblačno vreme. Temperatura od 0 do 9 stepeni.